Ogledalce moje, kako li nam se sudbine kroje? Pokaži nam sve priče koje pred nama stoje. Ovo je moj podli svet, podli svet. Hej Mel, zauzeta si? Aha, u zoni sam. Možeš li da se izzoniraš? To nije reč, ali opraštam ti zato što si sladak, doduše ne dovoljno da bih izgubila fokus. Dogodio se neki incident. O da, tvoj intergled? To definitivno nije reč. Tvoj internet ugled. Intergled? I dalje nije reč. Gledaj. Mel je princeza koja čeka svoju krunu, više kao princeza koja čeka da zabrlja. Hashtag princes trupa. To je sada glavna tema, znaš? Okej, moji ljudi su od mene napravili zlikovca, ali ono što vi oredonska deca pravite od srpskog jezika je zločin. Bez brige, iskupit ću se nakon što postavim ovaj opaki portret Odri u stilu njene omiljene junakinje. Grdanina ćerka koja slika ćerku uspavane lepotice kao uspavanu lepoticu bi trebalo da popravi tvoj intergled. Sećaš li se porodičnog dana? Porodični dan. Dobro, šta onda, da je lišim uspavane lepotičnosti? To nije reč. Učim da postanemo redonkinja. Hajde, nije kao da si mi obukla kaput kapetana Kuke. Da ne ponavljam 2 puta, obucio je Kukin kaput. Okej, smešno, ali prestani. Da bude kao prava balerina, fali joj Cruelina pelerina. Mel, prestani sa činima. Da izgled bude budalasti, moje majke, rogovi će joj izrasti. Okej, samo je vrati na staro, pre nego što je... neko vidi. Ja imam intergled problem.